Očekujemo da se otvori ova hala i da... Ajde, da otvorim. Da nam pomognete, naravno. Tog samog preseka koji nije urađen sa izvođačem.
izvođačem radova. I to je jedini razlog zbog čega ministarstvo nije moglo. Sada smo to sve uradili. Jer to sve završeno. A imamo već pravni odnos su bili između srednje i osnovne škole, znači u okviru, ali je to... Ne, bili toliko imovinsko, kad kažem imovinsko pravni odnos između škola zbog placa, nego znam da je bio problem zbog izvođača zbog prethodnih radova. Nije urađen nikad presek stanja. Urađen je presek stanja, mi smo odradili. Sada, ali ranije nije urađen. Sada jeste. U pravu, mislim, ja znam da... Pa znam, još 2012. Mislim, to je predmet koji se kod nas vodi u ministarstvu i još uvek. Znam da je bila i tužba od naše pravne, od pravnog sektora za rešavanje. Znači, presek stanja je urađen. Jeste. Ja sam i poslala projekat isto ovaj. Od gospodina Kučevića? Jeste. Projekat iz jednog stanja i... Pa, po dogovoru... Dobro. Pa dobro, nije kasno, ne završava se sve ove godine. Ne, nema ovaj... Da se uđe u proceduru. I šta po tom presetu stanja, kako je stanja? Pa, negde oko 42 miliona. 42 miliona je presek nedostatak. Koliki je presek, koliko su ostali ovi izvođači dužni? Je se to zna? Pa to bi ustvari, oni su po tome uradili sve što je trebalo. Tako znači da bi završili osnovu. Da, po njihovo. I ova komisija koja je izlazila, ona je to znači to. Komisija je bila i škola? Ne. Ranije godine je iz Kragovca su dolaze, znači opština je formirala komisiju, dovela stručne ljude, tu su bili znači ovi mašinci, inženjeri za svaku oblast, oni su znači izašli, popisali sve šta je urađeno, šta još treba, šta nije. Po prvobitnom projektu, nije bilo izmene projekta? Nešto, možda malo. Bilo je stupanje od projekta. Nije, bilo je stupanje, treba da pričamo ono što jeste, bilo je stupanje od projekta. Bilo je stupanje od projekta, znači znam da nije trebalo da bude ovolika. Jeste. Ne, po projektu jeste, ali nešto nije trebalo. To pozadnje trebalo da bude. Ovo je trebalo da bude školska sala. Školska sala. Oni napravili sportsku halu, tako samo ima Kragovac jezera tamo. Neko Kragovac smetano. Dobro, jesu ključevi i upranje kod vas. U tom smislu objekat je izgledan zaključan. U tom smislu vi se o tom se stavite. A šta je... Dajde sad šta sada pričamo, šta je u ovom delu, šta su oni popisali u 42 miliona, šta su najveće stavili? Pa najviše, znači grejanje, ventilacija, kotlarnice. U kom smislu grejanje? Pa da se završi, znači nema radijatora, nema ove gasne kotlarnice i ventilacija, znači još, ne znam, ja sad nisam baš toliko slučila, nešto malo. To je toj kontejnerski deo gasne. I ovaj parterno uređenje. Parterno uređenje oko halu. A šta će opštine dobiti? Pa naše će. Oni će klupice i cvijeće. Prvo dobro dođe nešto. Je li predviđeno što... Je li predviđeno šta da opštine uradi? Vidjet ćete. Ma nekim delom... Sačeka da mi sve završimo, onda dođe se slika, tako? Ne. Tu je malo kadar, novo će malo da pomogne. Prvo biti. Nisu to kapti. Nisu to kapti. Platit ćemo 5 miliona koje dugo je prešlo. Strašno. Malo. Koliko je dugo prešlo? 5 miliona. Za izvedene rade. Da. Za ovako malo opštine nije to baš malo. Ma kako je malo? Malo opštine. Za lako opštine nije malo. Dobro je da nigde nije bilo prokišnjavanja. Ne. Ono što su radili, gledali su to. Mi održava se dobro, ono što može da se održava iz jednog mesta. Jel neće biti problem sa legalizacijom izmena ovog dela projekta i ovog dijela? Pa ja mislim da su i oni da ne bi trebali. Koga to da mi dala vas, da to su... Da, mi dala ćemo se. Nemojte za sve me. Pa koga ćemo još recite? Pa pomoći ćemo. No to mora da završi. Mi se nadamo da će to mi dala da završi. To je nama na opštinu. A, nadate se, dobro. Ne. Verujemo u to. Svi će da ju ponovimo. To je na opštinu, to je tu smo mi svi. Dobro.
Nećemo baš vremena. Bitno je samo da se krene, pa polako ići. Šta bi po vama bila prva faza, ali ovo očigledno pa mora ja jedino faza. Pa može najprije to vreme. Da bi moglo kad dođe ovo zima, jesen, da ljudi tu dođe u popodnevnim satima, kao što je predviđeno da se bavi građanstvo sportom. A dobro, nama je problem i škola. Ovo je objekat koji nije samo za decu. Ne, za da, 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 širu, da, imamo i rukometni klub koji, imamo rukometni klub Prva liga koji ide u susedno mesto. Jasno. Ko bi upravo? A tu bi se dogovorilo. Ja mislim da bi to je vrlo važno, to je vrlo važno za nas. Ja kad sam tu bio ranije, mi smo razmišljali da to bude nekom od javnih preduzeća naših. A kad računate da to može da se reši? Završimo pa ćemo postaviti. Ne, mora pre toga da se postavi. Ko će upravljati sve? Razumijemo. Mi ne možemo da reagujemo, ono nije sporno, nisu sporna sredstva, sredstva uvek mogu da se obezbedi ili sad i nekim rebalansom, nije sporno, ja nisam došao da vam kažem ništa toga, pa gledajte, nije sporno, može da se napravi neki dogovor i da se ovo uradi u dve, tri faze, da se precizno dogovori učešće lokalne samouprave, ali mora se zna ko upravlja. Zato što mi ne možemo da opredeljujemo sredstva da li u osnovnoj školi, da li u srednjoj školi. U najmanjem slučaju možemo opredeljujemo lokalnu samoupravu. Ne finansiramo. A znate kako je bilo? A znamo kako smo završili u Kragujevcu. Kako je bilo do sada? Mi smo imali posebno račun kod osnovne škole, gde je direktor imao potpis i sredstva su po fazama kako potpiše nadzorni organ, onda prenesu sredstva i ona isto to plati. Kako? Ali prenošene su pare kod tebe? Ne. Ili su direktno? Ne, ali su ti si bila... Ja sam bila samo potpisnik tog zajedničkog ugovora između Ministarstva prosvete i izvođača radova, jer je Ministarstvo prosvete posebnim ugovorom direktno prebacivalo novac izvođaču radova. Ali ti si bila tu u toku? Ja sam bila tu samo posebno. Nikakva sredstva nisu dolazila školu. Upravljačko tijelo. A da, samo upravljačko, da, ali... To sam nisam. Koliko tog novca nisam u školi, ni treba. Baš, to je bilo kako bilo. A je li ima neki realan plan što se tiče upravljanja? Pa, ja mislim da bi to trebala škola. Zato što je za upravljanje. Ali nismo još uvek nešto posebno pričali. Mi trenutno i nismo u vlasti da bi sad nešto... Da. Što je po vama najbolje? Vaš predlog je da vi dođete u ponedeljak u Beograd. Napravit ćemo hitan sastanak, ja ću zvati pomoćnika za financije i ovog odjeljca za investicije. Dođite kod mene u ponedeljak. Mislite Mirela i ja ili sam? Vi, Mirela i ko treba da dođe iz opštine. Dakle, iz opštine bi trebao da dođe neko ko je i ove bio. Pa što? Ko je bio uključen. Dakle, doćete u ponedeljak, javit će se, ali pre podne, ja ću biti u Beogradu, ceo dan sam tu, ali ne bude pre podne. Doćete, onda ćemo vidjeti, napravit ćemo neki predlog sa kolegom iz financija što se tiče financiranja. Kako ćemo to da rešimo. Bićete da rešite, da vidimo s tim kolegom iz opštine oko tih, oko sata sutra. Nije nama sporno da to bude škola. Nama bi više odgovaralo u sistemu da to bude ili osnovna ili srednja škola. Zajednički ne može. Znači, osnovna škola, ali ono što vi treba da znate, znači, ako dobijete na upravljanje, vi sutra održavate. Dakle, će sredstvo dobijete za državu. To je veći problem. A to je najveći problem, pa to niko ne razmišlja. Vidite koliko ovo treba zagrejati. Organizovati tu sportske takmičenje i ostalo na taj način. Razmišljali smo na to. Mora da bude posebno lice, da li je to da bude koji će da vodi to, da se zakazuje da se... Nije jednostavno. Odakle će da se finansira uopšte taj deo? To je suština. To je cela priča. Znači, to moramo da razgovaramo. Nećemo da budemo neozbiljni, da obećavamo i da pričamo nešto što ne stoji i što nećemo moći da radimo. Tema za razmišljanje da ponedimo. Ali da ćemo da ga rešimo, rešit ćemo. Da znate svi, rešit ćemo sigurno.
kako uopšte da daje materijalne troškove škole? Šta mislite na predlog ovaj, da to postane javno preduzeće, evo iz više razloga? Prvo ste rekli zbog održavanja. Javno preduzeće ima neke svoje radnike, recimo vodoinstalatera, električara i tako dalje i tako dalje. Škola bi po svom programu i rasporedu koristila samo, a građanstvo bi po programu i sama sebe bi održavala. Škola se obraća, škola ima svoj program. Samo stožer, osnovna škola. I tu razgovora da postoje. I onda da se naprave takmiče razrazna unutar toga regionska opštinski tako. To je to. Što nije bilo nastupanje, bilo bi dosta završeno. A u Rači, što je školska? Znači, dogovorili smo se. Znači, možete, nema šta, ja ću zvati pomoćnika za financije i ovaj grupu djeca investicijalni deo projekta, bit će ja tu. Pozovite kolegu, vas dve obavezno. Vidjet ćemo kakve su mogućnosti, ono što je za nas najvažnije. Dakle, da li će to biti osnovna škola tu, ali je suština pre svega da mi treba neko iz lokalne samouprave i sad i posle. Dakle, suštinski problem je posle održavanja sredstva. Održavanja sredstva. Nije ovo, nije problem da se završi. Nije problem da se završi, ali je održavanje. I da se napravi plan koliko ona može svojih prihoda da finansira to. To ne može ništa, kasnije da. Ali treba razmišljati, moramo uvijek dobro. Iz kojih sredstava će se to finansirati dok se ne stane nešto kao što bude. Naravno. Jer mi plaćamo sada kad idemo. Da. Naši rukometaši, kada idemo sa tom decom, plaćamo 3000 Rači i 3000 plaćamo Silencu. A od naše dece su samo dva deteta koja su u tom klubu. I to je za nas veliki izdatak. A to su pare lokalne samouprave. Imamo i dobar folklor, imamo i taj košarkaški karakter. Bez problema festival na kraju. Tako da imamo deca, recimo prvi kad se pisalo projekat, se tek tražio zahtjev za projekat, prvi koji su u tom učestvovali bio je tek u kliničkom društvu u lokalu. To je zasada ima veliki problem baš s prostorom, što znači da je velika... Ovo je ozbiljan prostor, ovo je ozbiljan prostor i kapacitet. Festivali su sve više prisutni i postaju sve više. Znam, ali izdaju svi. I promocije i mjeseca i... Što je najinteresantno, recimo, već godinu u toku sa 7 zemalja smo u Sarajevo. Znači, možete ovdje napraviti međunarodne manifestacije, te možete da nešto malo. Folklora? Pa je za sajmo. Razne takmiče ne znam. Mora? Moći će ti rekla. Pa da. Ona je iz USS, znači mora. Nije da može, mora. Nije ovako, zaista. Imaju male mine. Dobro, voli, dobro se. Dobro se radnje. Sajmo, koje su nam zamrli baš do prostora. Imali smo 4-5 tih sajmova koje su zamrli baš do prostora. To može da se sve povrati i da budemo na prije. Kako piše, ujedinjeni su funkcijni godišnje, tako da ne treba sumnjati. Da će umeti da iskoristi ovaj prostor. Isto može da bude ta smota. A Bože, razne smota mislim za se. I pitanje koliko... Ono su bili doveli sajom sitnih životinja. Zlato zrno je bilo kod nas. Ovo je samo vera. Može i pola. Oni te pelcer bez silajan što oni koji imaju naši pelcer. A ne, to ti je taj sistem. Sve su mi se osnovno. Prostora nije mogu. Evo ti ga prostor, samo pamet. I koristi. Ništa više, ni manje. Da mi možemo, ali znam se planira taj neki đački dom koji, tada sam kao gotovo inostranstvo, koji može u nekim letnim sezonama da se koristi kao za pripreme razno raznih sportista. Mi smo na raskrsnici, mi smo na tako pogodnom terenu da svi mogu da dođu ovde. I znači, ovo daje početni stadion za neke druge stvari koje mogu da nadograde sad. Mi imamo tu srednju školu. Mi ćemo početno završiti, ovo ostalo sve zavisi od vas. Mi imamo ideje. Imamo ideje, što je važno. Čuli ste me. I volju. Ajde, jedan aplauz. Završće. Završće. Ne govorimo ljudsku reč na vasničku. Tako će da bude završće. Eto, sad gledamo da dođe nam pravi.
tako da ne zakasnimo. Mi ćemo imamo oko pola, oko i pola 11, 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 Preživjeli smo teška vremena. Bili smo podeljena nacija, bez budućnosti. Oči cele Srbije uperene su danas u nas, sa istim pitanjem. Kuda dalje? Kako dalje? I šta nas sutra čeka? Promjene su uvek bolne, ali napredak već može da se vidi i osjeti. Prešli smo dugačak put i iz ambisa stigli na put nade. U svetu više niko ne upire prstom na nas. Zaslužili smo poštovanje drugih naroda, jer smo smogli snage da se menjamo. I zato što nikog nismo lagali. Naš zadatak je da svi imaju pristojan život u Srbiji kao bilo gde u Evropi. Svako mora da ima šansu za dobar posao, koji može na častan i pošten način da izdržava porodicu. Naše bolnice biće dobro opremljene i obezbedit ćemo bolje lečenje za svakog. Hoćemo da vratimo dostojanstvo prosveti i pružimo bolje obrazovanje našoj deci. Zakoni važe jednako za sve, a tajkuni nikad više neće upravljati našom zemljom. I zato nema povratka u prošlost. Ne smemo da zastanemo, sad je vreme da nastavimo snažno i odlučno da izgradimo ponosnu naciju koja ima budućnost zajedno, jer samo ujedinjeni možemo da se odupremo svim iskušenjima koja su pred nama. Ovo je borba koja traje, borba za budućnost. Nikada je teško, mi ne odustajemo, jer na kraju mi smo narod pobednika. Srbija pobeđuje.